Ne znam koji je ovo put za redom da sam ovde ispred pirotskog zatvora. Da li će dolaziti i dalje, ne znam, tek od ponedeljka ovaj zatvor će biti zaključan. Evo ga Srđan Mitić dolazi. Gospodine Mitiću, dobar dan. Dobar dan. Uvek kada mi je potrebno da se tumače neka pravda, ja zovem vas. Hvala. Nećemo dalje, komentarišemo. Evo nas po ko zna koji put ispred pirotskog zatvora. Ja sam upravo malo pre u moje najavi rekao da smo često bili ovde. Čini se da se priča završava. Poslednja informacija je da se ovde stavlja katanac u ponedeljak. Šta da vam kažem? Ovo je pre svega jedno neznanje i nebriga nadležnih u ministarstvima, mislim da je to osnovna stvar. Postojanje nekih institucija u državi nema veze sa ekonomijom. Ako bi mi tako gledali, onda recimo bi rekli da u Visoku ima 50 ljudi, ne treba doktor, ne treba pošta, ne treba ambulanta. Znači, država postoji da omogući građanima, znači, ostvarivanje nekih prava na najbolji mogući način, bez obzira na ekonomsku isplatljivost. Pirotski sud je jedini sud viši na teritoriji Republike Srbije koji nema pritvor. Ovo pre svega komplikuje posao Ministarstva unutrašnjih poslova koje vodi, dovodi, odvodi. Znači, prvo policijski pritvor, pa znači ide za Leskovac će sada biti, pa se onda vraća na saslušanje, pa se onda eventualno ponovo vraća čovek. Problem je tužilaštvo, problem je sudu kada treba da dođe na ispitivanje svake radnje, recimo za svaku radnju pritvorenik ima pravo da prisustvuje. Da ne pričam kakav je problem ostvariti kontakt branioca i advokata. Ja ne znam koliko su kolege iz pravosuđa, znam da su pisali neke dopise i tako dalje, ali osnovno je da neko u Ministarstvu pravde stavi prst na čelo i ko se time bavi, znači, on mora da zna kakve ove probleme stvara. Znači, na kraju krajeva i Ministarstvo unutrašnjih poslova je moralo svakodnevnom kontaktu sa ljudima koji privode lica i tako dalje, stalno oni pričaju o tome kakav je problem što ovde pritvora nema. I meni uopšte nije jasno, više puta je od 97. godine bila priča da će ovaj pritvor ukinuti, više puta je to zaustavljeno, sada nekako pod velom ovog COVID-a, da će ovo biti, ne znam, za pritvornike sa COVID-om i tako dalje, jednostavno se iskoristio neki vakum i to se desilo. Međutim, oni koji treba da misle o tome, to je Ministarstvo pravde, pre svega, ono mora da zna kakve praktične probleme ovo stvara. I ovo je stvarno jedna sramota za državu da se na ovakav način ponaša i da se na ovakav način sagledava. Sada su u Nišu rekli da su oni prebukirani, pa ćemo sada u Leskovac, pa imam utisak... Leskovac otvara još jedan zatvor. Tako je, pa ćemo, imam utisak da će, možda doći ćemo i do Požarevca. Mislim, na šta to liči? Ako ovo ne zadovoljava neke uslove, pa država treba da odvoji pare, pošto je ovo teritorija višeg suda, pogranično mesto, veliki broj slučajeva gde se određuje pritvor, pa država to mora da sagleda. Zašto postoji država? Zašto ljudi plaćaju porez? Ovo je, znači, jedno rešenje preko kolena. Najlakše ćemo da kažemo da nije ekonomski isplativo, da ne ispunjava uslove, pa ako ne ispunjava uslove, znači, ajte, napravite onda uslove. To je što se, da, taj deo prvi, koji je sigurno najvažniji. Sljedeći deo koji je takođe bitan, nismo mi toliko bogata država da svaki dan dovozimo i odvozimo. Pa samo da se to sagleda. Ajde sada troškovi prevoza. Ljudi se angažuju, recimo iz policijske uprave treba tri čoveka da idu ili dva da prate, pa sutra da dovezu, tako dalje. To nema veze sa pameću. I to da ne mogu da shvate ljudi koji se time bave. Umesto da kažu u redu je, nema možda uslova, možda ova zgrada nije uslova u bezbednostnom smislu, pogledajte gore je katastar i tako dalje, ali ima uslova da se napravi nova pritvorska jedinica, jer svaki viši sud u Srbiji ima pritvorsku jedinicu. I koji je rezon da sad Pirot nema? I da pritvorska jedinica bude 100 km od Pirota. Znači, to nema veze sa zdravom pameću. Još jedan detalj. Ovde rade ljudi, naši ljudi. Ima ih, čini mi se, 15, 17 ili 19 koji svakodnevno putuju za Niš da tamo rade. I ova četvorica, koliko su ih ostali, će sad biti prebačeni da li u Leskovac ili ne znam gde. Ljudi bez porodica. Ja nemam reči.
Znači, ako jedan ministar pravde, ljudi u tom odeljenju za izvršenje krivičnih sankcija, ne razumeju ovo o čemu ja pričam, ja razumijem da možda laik ne zna, ali oni znaju šta znači određivanje pritvora, šta znači saslušanje svedoka, šta znači odvođenje pritvornika 100 km od mesta gde se vodi postupak, ako oni to ne mogu da razumeju, ja ne znam ko onda da razumeju.